S obzirom da malo kasnimo, dobro ste došli na otvaranje Lekirići Exiu Festa, gde je revija pozorišnih predstava u produkciji biblioteka sa prostora bivše Jugoslavije. Ne znam koliko vama znači bivša Jugoslavija, ali bilo kako bilo, hvala što ste došli po ovoj velikoj kiši. Da kažem da ćemo osim ove predstave danas vidjeti još četiri predstave drugih polovini oktobra. Ovde dolazi iz Crne Gore iz Makedonije, a ovo je iz Dimitrovog grada, zove se Lovci na zjava, pa će vam nešto autor reći da reći u svoje ime. Naša draga koleginica Elizabeta. Evo, zdravo drugari, ja se zovem Elizabeta. I znate šta radim kad su moji drugari nemirni? Znate da kad ono šuškate, kad učiteljica ne zna ko da vas smiri, pa onda ona počne da se dere, a... Ne da se dere, Bože, koju se reći čisto, da viče. A onda ovaj, vi opet nastavljate. Znate kako ovaj, kad vam tako glas otišao u auto, što je meni sad otišao, znate kao što ja radim? Ovo se vam pokažem? Da. Da se smiriše. E ovako, ovo je jedna priča, ovo što ste sada vidjeti, jedna priča, kako djevojčice pate iz jaja. Ali ja sam utvrdila da ne samo djevojčice pate iz jaja, nego i dečaci pate iz jaja. Moje dve drugarice, koje se zovu Lidija i Anđela, su mi pomogle da napravimo tu lepu priču. I ove, ja bih vas zamolila, pošto je ovo premijer, nigdje nismo igrali, pa prvi put smo igrali, što je moj drug Zoran rekao ovako, već tako treba nam, neki, treba nam drugarski neki savjet, drugarska pomoć. Ja sam rekla kao, pošto mi drugi bibliotekari super drugari, ja sam rekla dobro, Zoki, potrudio se da pomognemo jedni drugima i onda smo tako pomogli, napravili smo zajednički, faktički svi bibliotekari, napravili smo Lekiriće fest. Prošle godine smo bili ovdje kod vas, igrali smo priču o biblioteci koja se zvala Raspoznaj se nova. Sada ćemo malo drugačije raditi jednu priču o lovu na zjava. Molim vas da budete super drugari, da podržite moje drugarice Lidiju i Anđelu, da im pomognete, jel važi? Da. Pa jeste jeli nešto od jutra, jel važi? Da! Ok, ovo ja sad rekao da ih pozove, nemamo muziku, muziku ću biti ja, tako da ću lepo. Za Petra samo ću da kažem dve rečenice, da će predstave se njivice stručne žiri u sastavu Tijana Petrović, direktorka Doma kulture. Pozdravimo je, hvala, hvala. Tehnik je Jano Ostrić, muzeja koja se na više načina bavi svima vama, na lepe načine vama decom, a na kraju će festivala ovaj lepi, uvaženi živi publike, koji je sastavljen od učenika svih škola, proglasili najbolju predstavu po njihovom izboru. Pozdravimo i njih, molim vas. Zjava su...
zjao su prosto zjao. I love se nišla lokom. Ili zjala lokom. Ulicom. I naravno specijalnim cilindrom. Recimo, moja skromna malenkost Mija Pričalica Brbljiković jednom je ščepala zjalo udicom. Uhvatilo se zjalo, pišti, stenje, prasćakla se kao riba. Ni vidljivo, ni nevidljivo. Ni veliko, ni malo, ni debelo, ni mršavo. Prosto zjalo i molne. Velika Mijo, pusti me. Idem da maltretiram drugu devojčicu. Inače, moram da vam priznam nešto. Strašno mi ide na živce piskanje iz bezumljenih zjava. Moje super osjetljive uši ne mogu da podnesu te nepodnošljive tonove. A što baš devojčice maltretiraš, odvratna dosada? Pa ne baš devojčice, maltretiram i dečake. Eto, Jova me juče tri put hvatao. Kvili dosadno zjavo. Jova smo tamo na kvadrat. On ništa drugo i ne može, samo da hvata zjavo. Ali znam da konstantno dosađaš Nađi, Ani, Jovane, Milici i Anastasiji. One su višestruke hvatačice zjava, ali nikada nisu uspjele da se čape kao što sam te ja čapila. Dosadona, dosadona. Raspravljam se tako ja sa zjavom i raspravljam i kada se i ja i zjavo umorim od rasprave, obucim ga u kavis. Njega je u nju. Eto vidite, dragi moji, nikada nisam razmišljala o tome da li je zjavo dečak ili devojčica. Odlučila sam. Da, pošto ne znam da li je zjalo muško ili žensko, kao lova sam zjala, imam pravo na to da je zjalo nešto između. Tipičan školski primer srednjeg roda. I idemo. Jedno malo zjalo, na prozor je stalo, lako zakucalo, skočilo pa palo. Ono nije znalo, da je pođu kralo, jedne devojčice, to jest mene. Stoji! Nema pevanja dok traje lov na zjalo! Jednoga dana, duvao je, odnosno svirao strašan vetar, ovako. Odjednom je počela da pada strašna kiša, ovako, kiš. Možete da zamislite kako jedna krhka, ali spretna devojčica. Odnosno, moja malenkost Mija Pričalica Brbljiković po takvom kijametu. O, dobro, nemaš kijametu, jer za kijamet bi nam trebalo snega, snjega nije bilo. Po takvom nevremenu krenula lov na zjavu. Bez oružja se ne ide u lov, ali tu je min super tajanstveni cilindar za lov na zjava. Ovaj cilindar je prenošen s kolena na koleno. S kolena na koleno, s kolena na koleno, od baka Pešide, baka Savite, od baka Savite, baka Melani, baka Melani, baka Živani, a onda ga je dala, ta-na-na, meni. Tako sam tog dana, dok je duvao strašan vetar, ovako, i padala strašna kiša, ovako, lepo skinula cilinder i hop, i još jedno hop, ulovila cijela krizija. Ona su me molila da ih pustim, ali lovci na zjala imaju srce od kamena. Naravno da ih nisam pustila. Stavila sam ih u kavis da razmisle ko će li još malo da muče sirotu decu. Thank you.
izmišljotine koje glasno serviram u stvari istina. A istina je, dragi moji, sledeća. Mozgam tako ja jednog dana, ni sama ne znam šta. Valjda će mi mozganje pomoći da smrvim dosadno dosad. Mama, osud, tata, osud, raspust, sunce ucvrljilo, kompjuter, blej, televizija, stenje, a ja crkavam od te dosadne dosade. Razgubo se dan, ogromna izvakana žvaka i nikako nešto normalno da se desi. Dudo, gde ti drago? Ponovo hvataš zjala. Razvrkuta moja super baka Živana, koja se je verovatno rodila sa štrikeran, pošto igle ne ispušta iz ruke. Hekla, štrika, veze u svim vremenskim zgodama i nepogodama. Ni led, ni vetar, ni vrućina. Ne mogu joj ništa. Ona samo mrducka tamanim ručicama. Ponekad mi se učini da će da poleti od toliko mrdanja. Wow! Hvatam je zjala! To je neka nova disciplina za koju do sada nisam čula. Eći ne znači da je baš ja treniram. Potrebno klimim glavom, pošto ako pitam nešto baku, bit će ono. Znaš, kada sam ja bila kao ti, i onda se priča oduži na milijon svetlosti godina, a moje sibe možda većelice mi ne dozvoljavaju da slušam istorije u kojima vlada onaj odvratni gluskvam perfekat. Brzo brzinom unosim te pretensivne reče u mobilu. I mudri Google mi servira sledeću rečenicu. Ono što još niko nije uspeo da uhvati, iako je sezona lova na njih otvorena tokom cijele godine. Aha! Dakle, u tom grmu leži zec. Ja sam profesionalni lovac na zjala sa višegodišnjom uspešnom karijerom. Baka Živana je sve to primećivala, a nije htjela da mi kaže. Sram je bilo. Ali ipak, hvala mi što me upoznala sa mojim novim talentom. Pomogla mi je da zmrvim dosadu dosadu i da se osjećam superiška. E? Tog dana, dragi moj, ja svaki dan hvatam zjao. Sednem, naoštrim pogled, čvrsto stegne pesnice i juriš! Ovo što sam vam do sada pričala je samo moja mašta. Ali, priznat ćete, nije daleko od istine ako se malkice potrudite da me shvatite. Desilo mi se još nešto strašno. Zbog lobana zjala dobila sam čak 3 keca u školi. Iskipilo mi mleko koje sam kao pazila, 5 puta sam zakasnila na balet, sela sam na našeg mačka Kokija koji se izležavao na krevetu, ma milion zvrkova sam napravila. Međutim, od kad je u naš razred došao onaj zgodni Dule, sve manje idemo u lobana zjala. Super baka Živana kaže da je to ljubav. Jednom, ja sam Mija, baš nisam na malo, poznati ja kao lovac na zjala. Tu sam došla, tamo sam stala, uputila sam bar 4 zjala. Mija kao soko, Mija kao kovac, Mija kao veština zjala lovac. Mija kao soko, Mija kao kovac, Mija kao veština zjala lovac.
Inače, kao da ništa nisam uradio. Znate, dragi moji, drage moje, koliko je danas teško, ma preteško biti lop. I to nas javi. Strahovito teško. Često ispovedaju, pa su vam prave zjalske lovačke priče.
ove modrijaške akcije od kojih svi u mojoj okolini ostaju bez teksta. Zna se da čovjek dok spava, on i sanja, a u snovima svašta može ti se desiti. Ladno možeš te snenske ili snovljanske, kako li se već kaže, avanture, lepo da iskoristi za neke konkurentne akcije na javu. Mene lično zvoni smiriš na svakakve ugodi. Pozmu študim ih znovuljaka, urodim nešto što ne smem, pa i mama kazne, sestre su uvek oduševljene novim dostignućima svog velikog vođa. Naravno, na svetu progutam i teram sebe na još očasnih sanja. Pa je slavce smo zadovoljio i dao mi krilo da napravim još neki zvrk. Nisam ja zloća, samo ponekad, stvarno ponekad, uradim nešto što ne smije. Ali, šta da se radi? Moje vreme liči na šušnjara. Šušnjar je prijatelj iz mog sna koji mi donosim u posti isključivo 31. decembra. To je meni godina, ali inače i nova godina. Ja sam šušnjara srela kad sam imala 4 godine i kada mi mama pričajući mi o novoj godini i čestitajući mi rođendan, nežno šapnula tako će mi da mraz doneti šta god poželim, samo ko snažno zažurim i prigrlim svim srcem najjaču želju. Kasnije sam shvatila da je žena prosto želela da me uspava, da bi mogli sa komšijama ko ljudi da slave novu godinu, a ne da slušaju moje prazne nepovezane priče. Ali eto, ja sam se strašno pozvala, posvađala sa Dudomrazom i glasno pozvala šušnjara, koji mi se bragala sa smeši punih 8 godina. Korača, polako, šušteći, čavrljaći, fantastične stvari. Ne liči nas jalo, bar tako mislim, ali možda i liči. Moram dublje da se zamislim, pa ćemo odgovoriti i na to pitanje. Kako mi je juče rekla da rastem kod pritka iz vode? Mislim da se to dešava i šušnjaru, samo za razliku od mene koja se povećava, on se smanjuje. Mislim da se ove nove godine neće ni pojaviti. Sigurno će ga biti sramota i mene će, jer će ove godine po prvi put biti sa društvom novogodišnje žurci. I priznaćete, takvom nečemu nije mesto jednom šušnjaru. Ima, on je tako sladak. Tako dobar, i tako mi nedostaje. Posebno sada, kada konstantno lovim zjava zbog neću da kažem koga, iako se on dopada mi. Molim te, žužnjava, ne mene se vrati za moju četvrtu godinu. Neću da, kao moja mama, cvilim predovoljno i neću da budem ljubomorna devojčica koja šisi zbog dosadne kvarice i komplikovanih dečaka. Rekla sam vam, mic po mic, sve sam vam rekla. Ja sam u stvari obična devojčica koja kao lovi sjave i nije lovac, jer sve devojčice mojih godina love sjave, sve su strašno dojasvene kao Mije i kao ja. Imaju sve više problema koja će na dečake, a ne na mlađe starije sestre, na bake i na mame. Ovo vreme leti, moram da idem. Moram kod one Mije. Večeras je... Ups, ne smem da kažem. Ja sam Anja, baš sam sila mala, poznatija kao lovac na zjava. Tu sam došla, tamo sam stala, uhvatila sam bar 4 zjava. Ana kao sokol, Ana kao kobac, Ana kao veština zjava lovac. Mija kao sokol, Ana kao kobac, Ana kao veština zjava lovac. O, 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 lovac, o, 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 lovac. Ja sam lovac na zjava. I ja sam lovac na zjava. Ja mislim da ste svi vi lovci na zjava. I ja isto mislim da ste svi vi lovci na zjava. Jesu, jesu. Hajdete, ako budete dobri, ići ćete s nama na žurku. Mi smo priznali da smo lovci na zjava i sada idemo na specijalnu žurku. A vi ako sada priznate da ste i vi ste lovci
materijala. Možete i vi poći sa nama. Sve je počelo sa jednom monodramom koju je igrala ova djevojčica koja je inače po prvi put igra, prvo je glumačko iskustvo, neotkriven je talent, pa smo tako to doživjeli. I lepo smo se zabavljali, jeste jednu puta ostala bez oka i smo lepo smo zabavljali. Šta smo mogli da nađemo u biblioteci, nekih starih predstava, bez igre scenografije, prosto jedna slatka priča. Da se posjetimo što su lovci na zjava, to se pre svega odnosi na ove malo starije, tako da mislim da su tete i čike koji su ovdje se posjetili djetinjstvo i uživali priči kako se lovi zjava. Hvala vam mnogo, bili ste super, doći ćemo neki drugi put. Hvala vam.